New York Times koji je objavio na naslovnoj strani, da kako bi služio svojoj zemlji, Joe Biden treba da se povuče iz trke. Dakle, to je naslovna strana New York Timesa. Dakle, postoji očigledno ta tendencija da se taj kandidat zameni. Spominje se najčešće Michelle Obama, kao neko novo lice, crnkinja, žena, već prepoznatljiva. Oni razmišljaju verovatno da na taj način bi najlakše da kompenzuju sve ovo što je sada dešao u ovom toku kampanje, a to je zaista skandal za skandalom kada govorimo o Bajdenu. A kada govorimo takođe o tom procesu izbora kandidata, to je komplikovano, pošto se to ne dešava često da se tako zameni kandidat. Predsednik Amerike je pretpostavljeni kandidat te stranke koju on pripada i on je de facto predsednik stranke, kao što je predsednik opozicijone stranke, odnosno da li, ako su republikanci u opoziciji, onaj koji je na najvišoj funkciji u kongresu, da li je predsedavajući kongresa, da li je šef parlamentarne većine i slično. Dakle, jednostavno, tako stvari funkcionišu da bi demokratski nacionalni kandidat izabrao predsednika, morali bi opet da se sastanu, da izaberu, što je komplikovana procedura i što je takođe jedna vrsta defanzive u političkoj utakmici tako brzo do izbora.